Zdravo djeco, zdravo. Danas Medo pomaže u kuhinji. Medo, što misliš da napravimo nešto šašavo sa kruhom? Ćemo napraviti oči i usta i nos, ok? Ovako. Uzet ćemo bananu i stavit ćemo to tu kao krug za oči. Ćemo uzeti još jedan komad banane i staviti ga tu. To su nam oči. Vidiš mi? Onda ćemo uzeti taj komad mrkve i staviti ga tu u sredinu. To će nam biti nos. I na kraju ćemo uzeti jabuku. Ko to kašije? Na zdravlje. Uzet ćemo jabuku i staviti ovako tu. To će nam biti usta. Fali kad jedemo? Fali nam siperak. Fali nam siperak. Moramo staviti siperak na bebu. Ok? A siperak nam služi da se ne zapiljamo. Ok, Medo. A ti? Jel ti imaš siperak? A to je Medin siperak. A šta je to na siperku? To je jabuka i kruška. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Ukusno. Jabuka? Ne. Kaže Medo, ne voli jabuku. Ali Medo, kako ti znaš da ti ne voliš jabuku ako je nisi probao? Hoćeš prvo probati, pa onda reci da li je voliš ili ne. Ok? Ok. Probaj polako. Je li dobra jabuka? Da, kaže Medo, jabuka je jako ukusna. Da, jabuka je zdrava. Moramo jesti puno voća i povrća da budemo snažni i jaki. Kao mama i tata. Bravo, Medo. Papa. Vidimo se.